Stvarno nisam nasilan tip. I generalno sam protiv nasilja nad ženama. Ali čini mi se da one to nekada same traže, čoveče. Pre par meseci smuvam se sa nekom devojkom, na prvi pogled savršena, iz dobre porodice, obrazovana, lepo vaspitana. Sedimo mi kod mene, gledamo neku utakmicu, ona na pola tekme uzima daljinski, menja kanal. Rekao, šta radiš to? Kaže ona, ćuti gnjido. Ja počeo se tresem ovako. I počeo da brojim u sebi, rekao, smiri se. Došao do milion i po. Ništa, smirim se ja nekako. Sutradan rekao, ajde da iznenadim. Dolazim kući ranije sa posla. Otvaram vrata kad oko par muških cipela. Muška jakna okačena. Meni mrak na oči. Rekao, sad ću da vam jebe majku. Ulazim u dnevnu sobu. 2 čaše vina na stolu. Neka prijatna muzika. I ona sedi s nekim matorcem. Može ćale bre da je bude. Ja rekao, dobar dan. Kaže ona, otac mi je došao u posetu, nadam se da ti ne smeta. Ja poludeo. Samo sam zgrabio onu sportsku torbu, otišao na čas zumbe da tamo uz one ritmove pokušam da izbacim tu negativnu energiju. Šta će bre tvoj čale u mom stanu, za koji ja plaćam kiriju svaki mesec, skoro polovinu. Dobro, 1/3. Šta će on tu? Ništa, rekao, sutradan daću ja još jednu priliku da se iskupi za ovo svoje ponašanje. Rekao, napuni lavor toplom vodom i dođe da mi opereš noge. Kaže ona, mama nek ti pere noge. Rekao, šta si rekla? Ja nisam to stigao da kažem, ona uzela neku oklagiju, krenula da me bije po glavi, po leđima. Ja bežim kroz kuću, trčeći, vrišteći i govorim sebi, smiri se, nemoj da je udariš. Hoću da kažem, kao da same nekada traže te batine. A dokaz za ovo, kad smo imali seks pomirenja sutradan, ja od pozadi i ono kao, lupkaj me malo po guzici. Rekao, molim? Kao, malo me spenkuj. Rekao, ja da te spenkujem? Rekao, ne pada mi na pamet. Ja sam veliki protivnik nasilja nad ženama. I ona iz okreta, bam, šamarčinu. Meni 2 godine mi zuji ušima, sad mi zuji ušima dok pričam ovo. Ja ne volim nasilje nad ženama, ali mrzim nasilje nadamnom. I šta ću? Morao sam da je spenkujem.